Dobar dan. Kako saznaje Beogradska hronika, u sudaru četiri vozila oko 16 sati na autoputu kod Mladenovca lakše povređeno šest osoba, među kojima i jedno dete. Ekipa Mladenovačke hitne pomoći je još na terenu, a prema prvim informacijama, srećom, niko nije ozbiljnije povređen. Kako saznajemo, na tom delu puta za sada je saobraćaj normalizovan. Dakle, samo oprezno, očekuje se da danas kroz naplatnu rampu u Bubanj potoku prođe 25.000 automobila. Gužva je bilo oko 13 sati. Da li je i sada tako i koliko su zadržavanja, pitamo našu Sanju Belović. Sanja, kakva je situacija? Evo, trenutna situacija na Bubanj potoku, kao što možete vidjeti, nema gužve. Čeka se u proseku samo par minuta i mi smo ovde na terenu čuli za saobraćajnu nezgodu kod Mladenovca da su u pitanju samo lakše telesne povrede i, kako kažu ovde i saobraćajne policije, da je tamo već saobraćaj normalizovan, da nema zastoje, ni ovde nema gužve. A razgovarali smo sa vozačima koji su naravno iznenađeni što nema gužve. Razgovarali smo kako im je bilo na odmoru, jesu iznenađeni što nema gužve i da li je bilo kiše usput. Pa da ih poslušam. Pa šta, ja sam malo pre na ovom putokazu 15 minuta, kaže, na naplatnoj rampi se čeka. A sada? Pa odlično. Nema par minuta? Nema ni par minuta. Kako je stanje na putevima? Odlično. Nema gužve? Nema ni gužve. Dobro, budite obazrivi, kiša pada. Jeste se iznenadili što nema gužve? Pa mi prijatno. Tako je bilo i kad smo krenuli na put, znači nije bilo nikakvih problema. Kako je situacija na putu? Ima li kiše? Ima kiše. Ovde je prelepo u odnosu na unutrašnjost i u Kraljevu, Kragujevcu baš pada. Ste lepo proveli odmor? Yes. Ili ima kiše uz put? Bilo je kiše. Bilo je, da. Hvala puno. Prijatno. Naše sugrađane, do sada je prošlo oko 11.500 vozila od 7 časova. Jutros očekuje se da do kraja dana prođe oko 25.000 vozila. Gužve ima u talasima, očekuje se da najveća gužva bude između 19 i 21 čas večeras. Toliko za naplatne rampe. Hvala ti, Sanje. Vidjet ćemo mi i na kraju naše emisije kakva je situacija na Bubanj potoku. A ostanite sa nama u Beogradskoj hronici, gledat ćete i sledeće priče. Pitali smo beogradske vatrogasce šta je najčešći uzrok požara u stanovima. Šta po povratku u Beograd kažu prevareni turisti koji su agenciji Jet Set Travel platili putovanje, a u Italiji nisu imali ni smeštaj ni hranu. I kako će izgledati plesni spektakl 7. maja u centru Sava, gosti hronike, članovi trupe Una Saga Serbika. No, pre toga za manje od 10 sati dva požara u Beogradu. Na sreću, niko nije ozbiljno povređen. Za sada se još ne znaju uzroci, a u narednim minutima, dakle, mi pričamo o tome zašto sve češće gore beogradski stanovi. Krov barake na Kosančićevom vencu 27 zapalio se oko 21 sat i 45 minuta. Vatrogasci su odmah stigli, požar je lokalizovan. U pitanju je napuštena baraka iz koje su vatrogasci izveli jednog migranta koji nije imao opekotine, ali je bio omamljen od dima i on je odvezen u hitnu pomoć. Samo nekoliko sati kasnije, oko 7 ujutru, u beogradskom naselju Karaburma, u ulici Pere Ćetkovića, izbio je požar u stanu u kome sam živi 80-godišnjak. Kako kažu stanari, uzrok požara je najverovatnije TA peć koja je zapalila zavesu, fotelju, a plamen je zahvatio i roletne. Tri osobe iz zgrade prevezene su na VMA jer su se nagutale dima, a među njima je i jedno trogodišnje dete. Lakše su povređena i dva vatrogasca. Tri vatrogasna vozila i 14 vatrogasaca izašli su na teren, kao i hitna pomoć. Požar je brzo lokalizovan, a stanarima pomenute zgrade su isključeni struja i gas. Gost hronike je Rade Milošević, načelnik Uprave za vanredne situacije u Beogradu. Pričamo o ovoj temi. Dobar dan, dobrodošli. Da li se to nama samo čini ili u poslednje vreme zaista ima sve više požara u gradu? Evo ovako, statistika govori da od početka godine do danas smo u Beogradu imali 1107 požara, od toga 512 požara u stambenim objektima.
Ako gledamo neku analizu prethodnih 5 godina, to je negde prosečna vrednost, s tim što svake godine taj broj malo varira. Ono što mogu da kažem, u zavisnosti od doba godine, tako se i požari na određenim objektima manje ili više javljaju. Sad imamo neki period kada smo iz jednog relativno toplog perioda došli opet u hladnije dane, kada je bilo opet potrebno dogrevati naše stanove i tada svakako dolazi intenzivnije do pojave požara u stambenim objektima iz razloga što se možda nedovoljno često održavaju električne instalacije ili pak na nepropisan način odlaže užareni predmeti. To nas zanima, da li su to najčešći uzroci? Pa znate šta, Beograd sam po sebi je specifičan po mnogim stvarima, tako i po vrsti, odnosno najčešćim uzrocima za požare. Ako gledamo, imamo objekte koji se datiraju pre drugog svjetskog rata, gde su električne instalacije rađene pre 50 godina, više ili manje, gde se samo vremenom nadograđuju potrošači koji crpe tu električnu energiju i samim tim dođe do preopterećenja i do požara. Imamo objekte koji se greju na čvrsto gorivo, gde se ne održavaju dimovodni kanali, odnosno odžaci, tu dolazi do nastanka požara koji se lako posle toga prenese na tavanski prostor i krovnu konstrukciju. Međutim, svako od nas ima nekog svog majstora kojem veruje, kažete, da se samo nadograđuju i kada pozovemo majstora da nam poprave neke instalacije, nešto što se pokvarilo, naravno ne možemo da znamo, većina nas nije ni zainteresovana za to kakvi se delovi ugrađuju. Šta je vaša preporuka? Pa svakako je preporuka da angažujemo... Tako je, ali ipak treba da angažujemo ovlašćenu firmu koja iza sebe ima neophodne akreditacije i koje imaju određen broj zaposlenih. To negde daje neku veću sigurnost da će te kvalitet radova biti dobar. I naravno ono što kod proverenih kupaca kupiti te uređaje ili rezervne delove koji su neophodni da bi se taj kvar u vašem domaćinstvu ili na električnom uređaju toga. Da su provereni kupci, gde kupovati te delove? Svakako tamo gde postoji deklaracija o poreklu, nastanku, rokom trajanja i svim onim što taj proizvod deklariše da će imati neku bezbednost prilikom ugradnje. I da li je tačno da su produžni kablovi veoma često uzrok i potencijalna opasnost u stanovima? Nažalost, jesu. Baš u ovoj kategoriji objekata o kojim smo govorili, gde je relativno mali broj utičnih mesta, kada naši sugrađani žele da još dodaju neki uređaj, ide se na varijantu, to je jeftinije, zadovoljava to, međutim, to je ono što najčešće dovodi do zablude i samim tim kao uzročnih požara budu upravo ti produžni gajteri. I ne možemo da procenimo koliko nas skuplje na kraju košta to što je jeftinije. Još smo svi pod utiscima onoga što se desilo za Uskrs. 4 pravoslavna hrama širom sveta, a među njima i Srpska pravoslavna crkva u Njujorku su izgorela. Šta je uzrok požara u kome je do temelja izgorelo zdanje Srpske saborne crkve u Njujorku, utvrdit će njujorški istražitelji. Izveštaj bi trebalo da bude gotov za 2 do 3 dana. Starešina hrama Đokan Majstorović rekao je da je zgrada stara pa i instalacije, ali da će sačekati zvanični izveštaj. Obnovi crkve podignute sredinom 19. veka već se razmišlja. Da podsjetimo, požar je buknuo samo sat vremena pošto se posle proslave Vaskrsa razišlo više od 700 vernika. Vatra je progutala krov crkve, kancelarije, pomoćne objekte, uništeni su i vredeni ikonostas i biblioteka. Ono što će biti teškoća jeste što će morati potpuno da slede, znači, taj stari način zidanja. I to je ono što i mi u Hilandaru imamo. Tako je. Kada su menjali krov pre nekoliko godina, ispričao mi je taj prijatelj, nisu mogli da koriste savremenu tehniku koja čak imitira kameni krov. Ne, morate da potpuno obradite stari krov i onda nailazite na bezbroj problema. Istrage će utvrditi i uzroke požara u Makedonskoj crkvi u Sidneju, Grčkoj u Melbourneu i u manastiru Valam na severu Rusije. Ovo nije prvi put da gore crkve u vreme proslave najvećeg hrišćanskog praznika. Prošle godine potpuno su izgorele 2 grčke crkve u Kanadi i Americi. Posle ovakvih nesreća više se vodi računa o protivpožarnoj zaštiti. Manastir Hilandar sada ima monašku vatrogasnu brigadu. Mnogo dugujemo Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srbije, koje je pomoglo da se hilandarski monasi obuče. Drugo, mi imamo 2 vatrogasna vozila. U poslednje vreme u mnogim crkvama u našoj zemlji nije dozvoljeno paljenje sveća, već se pale u posebnim prostorijama. O bezbednosti se vodi više računa, uvodi se video nadzor i protivpožarna zaštita.
jer šteta je u ovakvim situacijama neprocenjiva, a obnova jako komplikovana. Nije lako naći ni majstore za ovakve poslove. Srećom, ovaj požar u Njujorku je buknuo samo sat vremena nakon što su vernici napustili crkvu. Kakva bi bila situacija da je bilo drugačije? Kako izgleda procedura za evakuaciju u ovakvim specijalnim objektima? Ja ću prvo da vam kažem da verski objekti ne spadaju pod posebno protivpožarno opterećenje samih objekata. Šta to tačno znači? Znači da materijali koji se koriste u njihovoj izgradnji i ono što se nalazi u njima nisu od posebnog značaja za razvitak i nastanak jačeg požara u slučaju kada dođe do požara. Ono svako da je značajno to da svaki objekat kojim boravi veći broj ljudi može da doprinese do njihove ugroženosti, njihove bezbednosti. Upravo to vas pitamo, evakuacija u slučajima ovakve situacije u sportskim salama, u koncertnim dvoranama? Svi ti objekti su predviđeni tako i prilikom izgradnje vodi se računa o maksimalnom broju korisnika koji u određenom momentu može da bude u njima i vodi se računa o izlazima iz tih prostora, baš u slučajima kada dođe do nekog vanrednog događaja, da se na najbrži mogući način u određeno vreme koje se proračuna, svi ti ljudi mogu bezbedno da napuste takav objekat. I da podrazumemo da oni ne upadaju u paniku i da slušaju instrukcije. Da li možete da pretpostavite po vašem iskustvu šta bi moglo da bude uzrok ovog požara u ovim crkvama? Pa teško je govoriti s ovog mesta, ali ono što bi možda moglo da bude, to su možda u pitanju neke električke instalacije, objekat koliko sam čuo da je poprilično star, ali to je samo pretpostavka, čekamo nadležne organe šta će da kažu, pa ćemo nešto više znati o tome. Pre nekoliko godina u Srbiji smo imali takav slučaj u diskoteci Kontrast. Stradali su mladi ljudi i mnogo smo pričali o tim procedurama nakon tog nesrećnog događaja. Tada su neki klubovi i zatvarani zbog toga što nisu imali bezbedne sisteme za evakuaciju i protivpožarnu zaštitu. Čini se da se manje govori o tome sada. Kako je situacija? Idu mature. Da li bi trebalo da budemo zabrinuti ili ne? Pa svako ne bi trebalo da bude zabrinuti. To što se ne govori ne znači da mi nismo pojačani na terenu, odnosno da naša preventivna služba poseban akcenat da u periodu kada se održavaju, baš upravo kao što ste rekli, maturske večeri, ako imamo dočeke nove godine u letnjoj sezoni kad se očekuje veći priliv turista u našem gradu, mi sve te objekte koji su u tom nekom vremenskom periodu posebno interesantni, često obilazimo, pregledamo, ako postoje neke nepravilnosti, mi nalažemo mere i prosto tu smo da ne bi dozvolili neku sličnu situaciju. Hvala vam najlepše, nadam se da se nećemo videti tim nekim povodom. Pravu dramu preživjeli su turisti koji su preko agencije Jet Set Travel za uskršnje praznike otputovali u Italiju. Da vas podsjetimo, na put su krenuli u četvrtak i tek kada su stigli na prvo odredište, shvatili su da, iako su aranžmane platili, nemaju ni smeštaj ni hranu. Ogorčeni i razočarani. U takvom raspoloženju su se vratili putnici koji su za uskršnje praznike otputovali u Italiju. Među njima i 11-godišnja devojčica i jedna trudnica. Uzdamo se u institucije, procesuiranje, tako je, znamo šta nam je činiti dalje. Znači, prosto tabak savijemo i ovo je skandalozno, ovo je nedopustivo. Znači, 40 godina imam u životu, mi se ovo nije desilo. S obzirom da ste u drugom stanju, ovo nije bilo ni malo lako preživeti. Pa nije, ali samo što manje nerviranja i sve je prošlo u redu, zahvaljujući gospođi. Ja sam krenula jednim povodom, ovo mi je 10 godina braka, a to se pretvorilo u agoniju. Znači, mi o ovome možemo knjigu da napišemo. Znači, bilo je katastrofa. I što među svima nama, na kraju došlo i do nesporazuma između nas samih. Jer nisam mogla da se izdogovaramo oko svega. Nisam mogla da verujem da postoji mentalni sklop čoveka koji drži agenciju i koji šalje 40 ljudi u nedođiju. Putnici su se obratili i našoj ambasadi u Italiji i turističkoj inspekciji, ali kažu samo im je juta pomogla da se podmire troškovi smeštaja u Rimu. Mi smo sa ovom agencijom napravili ugovor o garanciji putovanja, procenili pre mesec dana da ta agencija ne ispunjava sve kriterijume, pre svega po kvalitetu i po onome kako je radila, i doneli odluku da je uskratimo ovu garanciju putovanja. Zakon o osiguranju nas obavezuje da imamo raskid ugovora od mesec dana i zato je
došlo do ovog, da kažemo, međuprostora od 15. aprila do 15. maja. Ne radi se, bar prema našim saznanjima, o tome da je bila želja da se prevare putnice, već delimično o neznanju ovog posla na pravi način i to je nešto što se ponavlja zadnjih godina. Vlasnik agencije nam je rekao da neće davati izjave dok se ne konsultuje sa advokatom. Turistička inspekcija je napravila zapisnik, a da li će agencija ostati bez licence i kako će prevareni putnici biti obeštećeni, znaće se narednih dana. I mi ćemo pratiti tu priču. Videli ste kako je na naplatnoj rampi u Bubanj potoku bilo pre 15 minuta. Nema gužvi na ulazku u Beograda, kako je u centru grada. Pitamo našu Natašu Bošković. Nataša, čini se da ni u centru nema mnogo automobila. Znatno više automobila na glavnim gradskim saobraćajnicama u odnosu na prethodne dane. Sasvim uobičajeno jer danas je poslednji praznični dan. Kako smo saznali u saobraćajnoj policiji, pojačan intenzitet saobraćaja i na Ibarskoj magistrali, ali na svu sreću tokom današnjeg dana u glavnom gradu nije bilo velikih saobraćajnih nezgoda, dogodile su se 22 sa manjom materijalnom štetom. Sutrašnji dan je za mnoge prvi radni dan. Đaci se vraćaju u školske klupe. Prava sreća je što će nam sutra i padati mnogo manje kiše. Očekuje nas tek po neki pljusak. U glavnom gradu sutra toplije, 16 stepeni, a narednih dana očekuju nas povremeno pljuskovi, a temperatura će biti u graničnim vrednostima za mesec maj. Irina? Hvala najlepše. Radujemo se da čujemo da će biti i malo sunca. Za desetak dana finale akcije Beogradske hronike i veslačkog kluba Crvena zvezda pod nazivom Veslej za svoju školu. Pripremaju se i maturanti i profesori i mi i sve ćete to videti. A za danas imamo jednu sasvim posebnu priču. Trojica bivših maturanata koji su učestvovali u našoj prvoj trci danas veslaju za reprezentaciju svog koleđa u Bostonu. Ćao, ja sam Uroš. Ja sam Luka. Ja sam Aleksandar. Javljamo se iz Bostona, sa Bostonskog univerziteta. Šaljamo pozdrave svim maturantima koji će učestvovati u trci i verujemo da će vam biti jako zanimljivo kao što je nama bilo pre par godina. Ja sam, mislim, pre dve godine veslao na trci za 15. Beogradsku gimnaziju i u polufinalu smo za dlaku izgubili od prve gimnazije, čini mi se. Stvarno bilo neverovatno iskustvo, jako mi bilo drago da su moji drugari maturanti probali da veslaju prvi put i jako im se svidelo. Dosta smo naučili iz toga i verujem da će naredne generacije, to jest ove godine, da će naša 15. beogradska gimnazija veslati jače i bolje i skupnije. Veoma je bilo zanimljivo da možemo da veslamo sa ljudima s kojima se držimo svakog dana, gde sport nije baš glavna spona među nama, tako da je to bila još jedna instanca na kojoj smo mogli da podignemo naše prijateljstvo i da zapravo se ujedinimo sa prijateljima iz škole. To je bilo veoma zanimljivo, a inače trenutno sva trojica veslamo u Bostonu. Sport, pogotovo veslanje, je veoma povezano sa edukacijom, tako da podržavamo sve mlade veslače, tako reći, i srednjoškolce u Srbiji da učestvuju na ovoj regati. Ja iskreno poručujem njima da pre svega veslaju zajedno i skupno, a zatim jako. Jer smo mi prošle godine napravili malu grešku gde smo svi bili uzbuđeni tokom trke i svi smo krenuli jako da veslamo, ali nije bila skupnost dovoljna. I to nas je koštalo da ne uđemo u finale. Tako da, glavni savjet zajedno, pa onda jako. Pozdravljamo sve maturante koji učestvuju u akciji Veslaj za svoju školu. Plesna trupa Una Saga Serbika nastupit će ponovo nakon tri godine pred beogradskom publikom 7. maja u centru Sava. Gosti Beogradske hronike su Svetozar Krstić i Teodora Bošković, članovi te plesne trupe. Dobar dan, dobro nam došli. Navikli smo da je uvek, kada ste vi u pitanju, zaista spektakl na sceni. Koliko će ovoga puta biti igrača? 40 igrača u ansamblu i novi solisti. Ima li iznenađenja? Biće. Kakvih? Pa dođite da vidite. Otkrite nam makar nešto. Šta očekujemo
Šta možemo da očekamo, stvari, da vidimo u subotu? Pa jednu novu priču. Što se tiče samih solista, promenili smo solista, više nije četvoro solista, tako da imamo dvoje solista, Ivan Mileosnić i Jana Popović, koji će voditi jednu priču u sasvim drugačijem svetlu. Imamo dosta novina u samim koreografijama, u samim kostimima, tako da ima dosta noviteta. Kakva će biti ta priča koju ćemo moći da vidimo? Vi povezujete tradiciju i predstavljate na modern način, a to smo već navikli. Hoće li biti nekih legendi, bajki? Pa neće, ovo je jedna specifična priča, da tako kažem, koja je bukvalno spaja tu tradiciju i stilizaciju i koja kroz jedan novi vid, da kažem, i novi vid umetnosti uopšte predstavlja publici naše nasleđe. Biće tu i 3D. Da. Vizualnog doživlje, možemo tako da kažemo. Jeste, ko je za to zaslužen? Vizualni Dušan Jovović je radio animaciju. Biće tu isto novina što se tiče male soliskinje Une Stepanović, koja će nastupiti. Ona je devojčica, ima 12 godina, jedna mlada nada Srbije što se tiče i igre same i plesa. Vaša inspiracija je nasleđe Balkana. Po čemu se razlikujete od drugih trupa? Zapravo nema sličnih trupa kao što je vaša. Nema u Srbiji, nema sličnih trupa. Mislim, ima u svetu koji se baziraju na stilizaciji folklora i modernizaciji. Ali smo jedinstveni po tom našem podneblju i tim našim igrama koji su dosta raznolike i ima dosta različitih ritmova, različitih stilova igara, tako da tu se razlikujemo od ostalih. Je li bilo teško u ovom vremenu organizovati ovakav jedan spektakl? Pa jeste, to je jako teško, pogotovo danas, ali mi uspevamo u tome već 3 godine. Ovo nam je treći Sava centar i stvarno u odnosu na premijeru se vidi veliki pomak u našem ansamblu. I vaš cilj je da inspirišete mlade da nastave da se bave folklorom, da čuvaju našu tradiciju. Kakav mi je utisak? Koliko o tome uspevate? Pa odaziv je dobar. Mislim, može da bude još bolji. Zato imamo svake godine dosta mladih umetnika koji završe baletsku školu Ludovičo i završe taj folklorni smer i baletski smer. Tako da imamo dosta umetnika koji posle škole nemaju gde da se zaposle, što je dobro da se angažuju u ovakvoj nekoj trupi kao što je naša. Da, nam ova trupa stvarno predstavlja gotovo jedino, da kažem, profesionalno mesto gde i balerine i folklorni igrači, pa i igrači savremene igre uopšte mogu da igraju, da nastaju da se bave plesom profesionalno. Kako su vam bile ambicije ako se vratite na početak i kakve su sada? Da li ste ispunili neki cilj koji ste umeđu vremenu sebi sigurno postavili? Sve teče po planu. To su dobre vesti. Da, jesu. Hvala, najlepše. Vidimo se onda u subotu u 20 sati, je tako? U centru Sava. Posle 3 godine Una Saga Serbika napokon možemo da kažemo u Beogradu. Jeste. Hvala na poziv. Hvala vama najlepše još jednom. I pričamo o jednoj priči iz Zemuna. Kao što se imena poznatih hollywoodskih zvezda mogu videti na stazi slavnih, tako su poznati žitelji Zemuna dobili svoj kutak. Na plavo-zelenim stepenicama koje vode do Kalvarije našla su se imena 128 poznatih Zemunaca. Ovako sada izgledaju stepenice na Kalvariji, jednom od najpoznatijih delova Zemuna. Za ispisivanje imena istaknutih Zemunaca na 128 stepenika, Nenadu Hegedišu trebalo je više od godinu dana, a ideju je dobio obilazeći najveće evropske metropole. Jedna od destinacija koje sam obišao pre jednu godinu dana su bile stepenice poznatog umetnika Jorge Celarone, koji je u Rio de Janeiro imao sjajnu ideju da na 200 stepenika oslika, odnosno keramičkim pločicama, uradi sjajan mozaik. Odmah je pala su na ideju i stepenice koje se nalaze sad trenutno ovde iza nas, to su stepenice na Kalvariji. Hteo sam da isto tako nešto slično uradim, nešto i u mom gradu. Lako je bilo izabrati zeleno-plavu boju Zemuna. Teže bilo odabrati samo 128 imena znamenitih Zemunaca, a birali su građani u anketama preko društvenih mreža. Realizaciji ideje doprinili su i istoričar Branko Najhold i Nataša Čulina, koja je uradila tehničku pripremu. Nije bilo lako da se odlučim, ali ajde, uzeli smo iz svake oblasti, tako da kažem, po nekoliko poznatih ljudi. E sad dalje su oni to sprovodili preko interneta. Moj zadatak u ovom projektu je bio da ove stepenice izgledaju jednačeno, da je to jedna celina koja ne izgleda kao da su deca radila, nego da to ima jednu čvrstinu, zategnutost i da svi fontovi i sva slova budu na svom mestu. Pritom tehnika koju smo radili i broje koje smo izabrali su asfaltna boja koja neće moći da se skine duže vreme, jer se koristi za asfalt i za obeležavanje, tako da će imati dugovečnost i neće se skinuti i neće izbledeti. Samo bojenje i ispisivanje imena trajalo je oko mesec dana, a kako su nam rekli volonteri,
Komšiluk je donosio sokove, sendviče i kolače. Samo oslikavanje je trajalo 3 nedelje. Znači, da kažem, aktivno. Bilo je malo, na vremenski uslovi nisu baš išli za rukom, ali 3 nedelje aktivnog crtanja. Znači, prvo farbanje plavo-zeleno i posle oslikavanje imena. I tako su sada ove stepenice lepše i bezbednije. I ne samo to. Mladi će ovde moći da nauče nešto o istoriji Zemuna. Stari će se podsjetiti, a oni najmlađi će na putu do vrtića možda baš ovde naučiti prva slova. Ovih dana mnogi se žale na prehlade i ne odlazeći kod lekara posežu za antibioticima. Ali kada antibiotici ne mogu da pomognu u lečenju dugotrajnih infekcija, specijalisti pacijenta upućuju na Torlak kako bi se utvrdilo da li je uzrok bolesti neka retka bakterija ili virus koji se mogu otkriti samo uz pomoć specijalnih testova. Analize na neke od retkih bolesti na koje mogu da posumnjaju samo izuzetni dijagnostičari rade se samo u institutima Torlak i INEP. Slučajeve hroničnih infekcija koje ne mogu dugo da se izleče antibioticima u Torlaku rešavaju tako što iz organizma bolesnika izoluju bakteriju i od nje naprave autovakcinu, jedini lek u tom slučaju. Na institutu Torlak se radi dokazivanje virusa koje prenose insekti, komarci, za pacijente popularan virus, na primjer, zapadnog Nila. Također imamo mogućnost dijagnostike i nekih bakterija koje se prenose sa životinja, kao što je, na primjer, Coxiella burneti. U Torlaku se 90% analiza obavlja na osnovu uputa lekara, a najčešće su najskuplje analize na Coxsackie virus. Prosječna cena rutinskih seroloških analiza je oko 2000, a za visokospecifične analize, kao što je jedna od najtraženijih analiza u našoj zemlji na dokazivanje Coxsackie virusa, cene su više i recimo za 5 antigena Coxsackie virusa cena je 22.000. U poslednje vreme sve je više autoimunih bolesti koje se teško otkrivaju. U našem institutu se radi velika paleta autoantitela, što je značajno su autoimune bolesti izgleda sve više prisutne poslednjih godina. Neka od tih autoantitela se rade samo kod nas. To su autoantitela na acetilholinske receptore i maska antitela koje su veoma bitna za dijagnostiku jednog važnog, teškog neurologskog oboljenja kao što je mijastenija gravis. U INEP pacijenti najčešće dolaze zbog tumor markera koji se ovde i proizvode i za analizu hormona. Ne dolazi se sa uputom, već po preporuci lekara. Najjeftinije su biohemijske analize do tumor markera i autoantitela. Najskuplja analiza nam je analiza na acetilholinske receptore, ona je 5300. Posle dugotrajnog traganja za dijagnozom, Torlak i INEP su često poslednje rešenje za pacijente. Oni su prinuđeni da mnogo nauče o dijagnostici i analizama, ali od lekara očekuju da se u specifičnim situacijama sete instituta čije analize mogu da pomognu u lečenju. U Beogradu je trenutno 12 stepeni, informacija ako želite da izađete napolje, a povodom obeležavanja 80 godina postojanja igre Monopol, danas je održan turnir u srpskom Monopolu na Novom Beogradu. Oni koji su oduvek maštali da sebi izgrade malo carstvo velelepnih hotela i banaka u Srbiji, ostvarili su svoj san. Na prvom srpskom turniru u Monopolu bilo je oko 130 takmičara od 7 do 77 godina. Đavolja Varoš, Đerdap i Guča bili su najinteresantniji igračima. Mnogi su poželjeli da postanu vlasnici Exita i Niškog džez festivala Nišvil. Monopol Srbija je pobedio čak, ja mislim, po broju glasova značajno veće zemlje, čitave kontinente čak, tako da smo uspeli da približimo ovu našu malu zemlju velikom svetu. Takmičenje su pratile sudije, u ovom slučaju bankari, a najbolji monopolisti biće proglašeni večeras. Imamo 8 stolova, svaki sto ima svog bankara, pošto u Monopolu nema sudije, već ima bankara. Očekujemo fair igru, ovo je društvena igra tipa ne ljuti se čoveče, nema ljutnje, ima samo dosta sreće i malo veštine.
polja na srpskom monopolu nose nazive gradova, pa igrači mogu da nauče nešto o Srbiji, njenoj kulturi i turističkim destinacijama. Figurice su u obliku šajkače, fiće, opanaka i harmonike. Srbija je četvrta zemlja na svetu koja je dobila svoju verziju popularne društvene igre Monopol. Kao što ste čuli na početku naše emisije, u sudaru četiri vozila oko 16 sati na autoputu kod Mladenovca, lakše je povređeno 6 osoba, među kojima i jedno dete. Na sreću, prema prvim informacijama, niko nije ozbiljnije povređen. Kako saznajemo, na tom delu puta saobraćaj je normalizovan. Videli ste pre pola sata i kako je bilo na naplatnoj rampi u Bubanj potoku. Tamo nije bilo gužvi i čekanja. Naša Sanja je tamo i pitamo da li se nešto promenilo, koliko se sada čeka. Sanja? Irina, budno pratim situaciju na Bubanj potoku, međutim, situacija je potpuno nepromenjena. S početka emisije gotovo da nema gužvi, čeka se u proseku 5 minuta, ali kako nam kažu nadležni ovde, najveće gužve očekuju se upravo između 19 i 21 čas. Do sada je prošlo 11.500 vozila, očekuje se da do kraja smene prođe oko 25.000 vozila. Znači, za sada nema gužve, kiša ne pada, bar na ovom delu puta. Čuli smo anketi koje smo vam pokazali na početku emisije da na magistralnim putevima do Bubanj potoka nisu baš idealne uslovi za vožnju. Stoga ponovo apel iz Uprave saobraćajne policije, lako i bezbedno. Studio. Hvala, najlepše, Sanja. Dakle, pratimo te savete. Vozite polako, budite oprezni, nemojte da žurite čak ako budu gužve, stići ćete tamo gde ste krenuli. Za kraj emisije mi gledamo fotografije naših gledalaca reportera, a u skladu sa praznikom su i fotografije koje ste nam vi slali. Tu su ukrasi od cvetova, šare pravljene voskom, popularni likovi iz crtaća, sve naravno na uskršnjim jajima, a fotografije su poslali Jelena Šćelović, Mihajlo Đurić i Dragana Dragićević. Drago nam je kada vidimo da ste kreativni i potajno se nadamo da ste možda bili inspirisani našom emisijom koja je bila emitovana u petak. Proteklih dana, dakle, prazično smo provodili svoje vreme. Sutra ponovo se vraćamo na posao, vraćamo se u školu. Ostavite osmeh na licu, nadamo se da su vam praznici stavili upravo taj osmeh i hvala vam što ste bili danas sa nama. Prijatelj dan.